Senke. Uk senke. Kao, dobro veče svima, evo ovako nemam senku. Ok, ljudi se predužuju. Moram, ne vredi ovako, ne mogu ovako da imam svetlo. Pozdravljam sve koji se priključuju i uključuju. Bože gospode. Kao imam svetlo. Dobro večer svima, sreća nova godina! Moja super frizura, ja vam želim sve najljepše u ovoj godini i neka 2023. bude velika sreća! E sada, da kažem svima da sam dobila, pošto sam slušala Coldplay koji možete čujeti u backgroundu i pribojavam se da će sve ovo biti mutovano. Da, dobila sam inspiraciju vezano za uspomene, za priču, jer čim sam počela slušam, to je prvi album Coldplaya, odmah naravno sve moje emocije, uspomene, sve samo nahrlilo i prepunilo mi dušu i glavu i ja rekao, želim da pričam ljudima o ovome, onima, naravno onima kojima je stalo. Nisam stavila rumenilo jer nisam tela, čisto da se zna, Carmen koji je nov, eyeliner u kojem muž mi kupio i Carmen eyeliner i gomilo Carmena mi kupio sve za novu godinu. I onda sam rekao, ajde za vas ću stavim ovaj što je azuran i ovaj Carmenić i ništa, rekao, neću rumeno, neću ništa drugo da dajem, neću senke, ću samo da što prepričam oko toga. I evo da ljudi mi pišu sve najbolje, najlepše, hvala takođe. Dakle, tema je zima 2000. januar 2001. A sad je 2023. 2000. u decembru ja sam imala 15 godina. Skoro 15 i po. I strašno sam zavolela od Coldplaya pesmu koju verujem da mnogi koji vole moju muziku ili ko ne voli moju muziku svejedno, ali voli Coldplay, da vole Trouble, pesmu sa prvog albuma od Coldplaya. I ja sam ceo taj album zavolela, ne znajući, nisam imala pojma da će mi se svidjeti ceo album. I ja kažem moje mami kad je išla napolje, mislim da smo, da je to, ili smo ga kupile zajedno, što imam sigurno zapisano u ovom dnevniku, ili mi ga je ona kupila kad je išla napolje, a ja nisam iz takvog razloga mogla. A u svakom slučaju to je ta zima, sam kraj 2000-te. I ja sam bila presrećna što sada imam taj CD, što imam taj album. I ta moja sreća i to upijanje i slušalice na uši i slušam i ne mogu da verujem iz pesme u pesmu kako sve prva pa druga, bila, ono je kao šok, zato što tu sam čula pesme koje nisu još bili singlovi, nisu bili spotovi za njih. Ja sam tražila ceo album zbog Trouble pesme, ali sam toliko njih zavolela Coldplay da sam znala da mora, da će morati da još bude. I onda sad sledi to što moguće da sam u onom premijernoj prošlosti da sam podelila kad sam ranije to montirala, što je sad već davno bilo, da sam podelila neki od mojih delića playbackova koje sam radila na Coldplay muziku, odnosno pesme sa specifično tog albuma. Ali, evo, na primjer, imate sada mogućnost da vidite ono što... Pozdrav iz Sarajeva, hvala, pozdrav iz Beograda! Ovo je moj dnevnik iz tog perioda.
a ukupno imam napisano 52 dnevnika valjda, mislim do današnjeg dana, a posljednjih godina vrlo retko pišem dnevnik, ali da, u vrlo, pod navodicima, kratkom periodu, mislim od 12. godine do koje? Do, na primjer, 30. svoje, 31. sam napisala 52 dnevnika. Sve pozdravim koji su se još priključili. Dakle, ovo je moj dnevnik iz tog perioda kad sam imala 15 godina. A zašto sam ga izvukla? Zato što, pošto pričam o tom periodu i pošto se oslanjam na tu Coldplay muziku, i ljudi mi čestitaju novu godinu. Srećno, hvala, srećna nova godina. Nek nam 2003. bude velika sreća. Da, to sam bila rekla malo pre. Neka 2003. bude velika sreća. Sreća za sve. E, ovo sam ja u tom periodu. Tačnije, ja mislim da je ovo novembar, da je ovo moja slika iz novembra 2000-te. Ali da, to je taj period, kraj godine. Može da se vidi po slici da, osim kose koja je drukša, nisam se baš promenila. Isto stvorenje. Ovde, blago, ostali mi od pre malo pramenova i kratka kosa, sve drugo, mislim, dobro, garderoba je drugačije. I opet pišu li srećna nova godina i još ljudi priključilo, pozdrav za sve i srećna nova godina. Dakle, 2000-ta uopšteno je bila meni velika godina u životu, završila sam osnovnu školu, mnogo stvari lepih mi se desilo te godine, i vezano za privatan i vezano za poslovni život. Tako da, vrlo mi je mila u uspomeni 2000-te kad se setim. A Coldplay mi je obeležio tu i sljedeću godinu. Mada i 2002. kad im izašao drugi album, zbog svega i svačega. Moje ruke. Odnosno, moji dlanovi. Ovo je lud. Ali to je to. Da. Prozor u privatan svet do ispiljenja. Nedelja je postala tradicionalna za susret s nama fanovima Dori. Nedelja, ali danas nije nedelja, danas je utorak. Moralni pobednik mi to piše. Susret s nama fanovima Dori. Moralni, drago mi je da se raduješ i ja se radujem, nego danas je utorak. Smešno mi, izvinjam se. Ali nije mi smešan on, nego mi je smešna situacija i smešna sam i sama sebi. Šta sam htjela da kažem? Vezano za muziku, da. Dakle, da, ja sam tako onda uvežbavala i navežbavala svoj glas. Ramiza piše, tvoja pojava i izgled baš vraćaju u neka bolja vremena. Hvala. I još se ljudi priključilo. Draganu, evo, mašem i ja. Ja sam tako onda vežbala svoj glas, što mi je vrlo bilo vredno za... O, hvala, muž mi je donao kafu. Pa da to kažem, preskočili smo nedelju i sada smo tu, haha. Šta si rekao, Srća? Da, sa čokoladicom. Šta sam bila počela pričam, izvinite, usred toga sam dobila kafu, pa se zbunila. Hvala na lepim rečima i da, slažem se to što je pobednik pisao. I Luka dobroveče kaže, dobroveče, dakle, kafa je tu, da nastavim. To koliko sam ja pevala od detinjstva, skoro sve vreme, znači jedino nisam mogla dok spavam da pevam. I naravno, kad je snimanje, ne mislim na moju muziku snimanja tada kad sam bila mala i posle, nego kada se snimaju vicevi i skečevi, i ako sam na snimanju, pa treba budem tiha jer se snima da ne bi ušla u snimak. Ali ja sam pevala kad god mogu i gde god mogu. I još ljudi pozdrave, pozdrav dušice, svima za dobro zdravlje, za sreću, radost.
dobro zdravlje i fantastične, lepe trenutke i za bezbednost. Bezbednost. Pozdrav svima koji se priključuju. Zahvaljujući tome što sam ja pevala non stop, izvježbala tako glas, pevala dok slušam druge pevače, pevala im terce, kvinte i još svašta. Ja sam, ne znajući, navežbala sebe za to da budem prateći vokal. I onda sam, i naravno sve te godine dok sam to radila, pojma nisam imala da ću ja da budem ton majstor, da će mi to biti zanat, posao. I onda, tačno iz te 2000-te, kako smo ušli u 2001-u, posle samo nekoliko nedelja, znači to kad mi je svež album od Coldplaya i sve to, bam, krenuo rad moj taj tonski, koji uopšte nisam znala da ću da učim i da ću da radim, i tako je sve neplanirano bilo. Bilo je planirano da će tata da vežba i on kad je video sve to zajedno, ja stajala tu i gledala šta se radi. Pozdrav Velibore, pozdrav svima. Ja sam bila zatečena kad je tata rekao, Doris će to. Puh, i stavio me na fotelju, na stolicu. Jer ništa nismo pričali o tome da ću to da radim, ali u isto vrijeme nije čudno da je rekao Doris će to, zato što ja sam se bavila pod navodnicima tonskim radom od pete godine, kada me on naučio kako da miksujem, da radim na četvorokanalnoj mašini. I radila svoje emisijice, dečije, snimala lažne emisije, sve na kasete pevala, svirala na klavijaturi, sve naučila što mi je trebalo, kako da se radi sa eho mašinom, kako priključim sve, znači od mikrofona, klavijature, do toga kako onda to snimim, kako da kad pustim muziku sa ploče, da mi se uključi, da znam da prebacim to i to, a da dotle znam da radim na toj mikseti četvorokanalnoj, našoj kućnoj, koja je snimila, boga mi, mnogo pesama i muzike koju vi znate i od Rokera sa Moravu i iz emisija i sa onih raznih izdanja i od Rokera i posle i sve. Mislim, mnogo toga. Pa moguće čak i da, ja mislim da je ona podloga, tatina muzika za Tesnu kožu 2. Da je to snimano, da, u našem stanu, na toj mašini, na toj četvorokanalnoj. Da nastavim, dakle, 2000-2001. I tako dobro ja iz tog tonskog rada pređemo na to da ja sad mogu tati samim tim, jer sam to naučila na taj način brzo. To je trebao da bude, sad je bio pravi, da je onda krenulo sve. Rad ujedno na muzici i na bebe show, kao tonski majstor bebe show, kao tonac za bebe show. I mene koju vuče da pravim svoje pesme od kada nisam, pa nisam znala ni to što sam bosa naučila od 5 godina, ali od kako sam bila ovo licna, samo su melodije iskakale iz mene. Što znam da ako ste mene pratili prethodne godine, moje intervjue ili šta god, da se to čulo više puta. Moj tata je, mislim, to pričao u raznim intervjuima svojim kroz godine. Da non stop mi izlaze melodije i da sam počela komponujem pesme sa 2 godine. Što je stvarno istina. E sad, da popim još jedan gutljaj pa da nastavim. ne volim ovo svetlo. Šta je tu onda značajno? Što sam ja mogla sebe da snimam, što sam mogla da snimim svoju muziku, zahvaljujući tome što sam naučila taj tonski posao. Ali te 2001. samo sam radila neke kao... neke zizancije tonske sam radila dok sam se još vežbala, a ne kao prave pesme moje. Ali od 2002. je baš krenulo da snijam svoju muziku i sve. 2002. smo snimili sve one smeh terapija pesme i sve one spotove. Folkloraši na našem venčanju itd.
tata i ja prvo muziku, pa odmah paf, snimamo spot, ovaj, pa onda u jednom danu snimamo dva ili tri spot, kadrove za dva ili tri spota. To su bili mnogo uzbudljivi i mnogo dobri, zabavni dani. Leto 2002. Proleće, leto 2002. Tad smo snimali sve to. Na Zoološkom vrtu, to na našem venčanju i tigrići, sve moje drugo iskustvo sa tigrićima, samo ovaj put. Nisam ja bila uz tigrića, bila sam mislim tu blizu, nego Anita koja je u spotu mlada. Dolinka, pozdravi, sredno novo, da, srećna nova godina, hvala i pozdrav vama. I zašto to sve ima veze? Sve se tako uklopilo da uz to što ja volim da pevam i što živim za muziku i što mislim da bez muzike nema života. Kako bi moglo uopšte da bude života bez muzike? U bilo kom smislu muzike, da li neko peva sam za sebe pevuši ili voli da sluša nekog ko svira ili voli sam da svira neki instrument. Potpuno svejedno. Muzika je život. I onda smo 2003. snimili tatin album njegovih najvećih hitova, ali sve novo sad, tada, novo snimljeno. To sam sve ja snimila, to je bio prvi tatin album koji sam snimila. Onda samim tim sam upevala i prateće vokale. Ne zbog toga što sam to radila, nego što je bilo da mu je treba prateći vokal, pa sam onda ja. U većini pesama sam ja, u dve, tri je i Haj. 2004. Cena ljubavi. 2004. smo tada snimili njegov album Cena ljubavi u roku od 4 nedelje, ceo album. I to vrlo se ponosim tim albumom. I kako zvuči, i kako ja zvučim na tom albumu, i kako sam sve to zajedno snimila. Ali kako su išle godine i kako sam se ja vežbala i onda čujete kao na prošlom albumu trebalo je više toga i toga ili treba da se bolje uradi ili imate odjedan, ne znam šta već sve, imate nove programe, imate ovo, imate ono i onda svaki album je updateovan. Svaki album kako je išao jedan za drugim je kao kompjuter kad se updateuje ili kad ovi kao kad vidite aplikacije da vam piše update, ima nova verzija. I onda, tako kako je išlo, tako stvarno jeste. Onaj posljednji do sad koji smo snimili tatin solo album, to je Familija 2013. Po zvuku celom, najbolje zvuče Retroaktivan koji je 2010. i Familija koja je 2013. izašao. Dragan kaže, cena ljubavi, kako su lepe pesme, i aplauz stavlja, hvala Dragana, jeste. Mnogo su lepe pesme s tog albuma. E sad, što se tiče ovog što sam počela 2000-te, Coldplay. Da li će da me mutuju, ja pojma nemam. Ali, na primjer, ovaj Shiver od njih, od Coldplaya, je bio sjajan meni za vežbanje. Također za ideje, kao inspiracija uopšteno za muziku, pa ću vam pustiti deo. This my final chance of getting. Dobro, mene je to oduševilo jer do tad nisam čula da neka grupa ima tako da se igra sa tim kako glas može da ide. Kao da se svira po klaviru. Na, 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 na. I sad umjesto da je to odsvirano, to je otpevano. Na, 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 na. I to meni, ja sam bila, to je mene ovde negde. Tako me tu uvatilo od toga, od tog zvuka, od njegovog glasa. Chris Martin ima jedinstven glas. E sad da pročitam šta mi pišu. Luka napisao, ako se ne varam,
Cena ljubavi je pesma Pogledaj me sad sjajna. Ne, nije. Pogledaj me sada je sa... Ili sa Gusara 2008. ili sa Retroaktivan 2010. Mogu i da pogledam da ustanem i da vidim jer tu su mi ti diskovi ili me mrzi sad dosta. Ali nije sa Cene ljubavi. I što se tiče tih količina grive. Sad svi su kao šta se dešava, zašto sad sediš tako i držiš kosu. Zato što mi je, toliko mi se prevrelio vrat od ove grive da sam podigla. Pogledajte, okay, sve to bude na mom vratu. It's not fair, ali zato mi je super kosa i zadovoljna sam celom svojom frizurom. Što se tiče uopšte na... ovo sam tad zalepila. Aki, kako je zlatko. Jelkica. Uspomene sa snimanja tih albuma, uključujući kad smo tate snimali moje albume, a ima ih 4. To je gomila uspomena. Jer zamislite vi kada sam ja počela 2002. da snimam te svoje pesme na engleskom, a vi ste ih prvi put čuli 2012. Neki su čuli koje gleda onaj medley 2009. pa su čuli deliće mojih pesama tad prvi put. To su znači godine i godine tih pesama koje i sada, količina pesama koje i dalje stoji, da su ti snimci koje sam tad snimala. Druga, treća, četvrta, peta, šesta, sedma, blablabla. To su takve melodije koje vi još uvek ne znate. I ne znam ako bi bilo ko pitao i kao šta ćemo sad s tim. Ne znam šta ćemo sa tim. To stoji. Ja kad slušam sad te pesme, bilo šta da sam odlično otpevala ili šta god, sve jedno jer bude da mi se ne sviđa nešto u aranžmanu. Ili ne sviđaju mi se bubnjevi. Sve drugo je super, ali bubnjevi se ne dopadaju. Samim tim neću da objavim takvu pesmu s kojom ja nisam zadovoljna. Mislim, ne za melodiju. Melodije su fantastične. A ja ne smijem vama da ih otpevam zbog ljudi koji imaju manjak melodija, a na primjer su kompozitori, jer bi mi onda ukrali melodije. A te pesme nisu još zaštićene jer nisu objavljene. Tek pre objave budu zaštićene u Sokuju. Samim tim, sve te melodije fantastične koje bi vi voljeli, razni ljudi bi voljeli, samo ostaju za oni koji su čuli ranije, bliža familija, naravno porodica i nekoliko prijatelja. Eto. Eto, bar oni znaju. Ja sam tad govorila svih tih godina, dok nije bilo fanova moje muzike, dok su bili ljudi fanovi Bebe Showa ili mene u Bebe Showu, da li će neko nekad čuti moje pesme? A onda posle bude da mi na onom prvom koncertu u Drugstoru 99% publike sviju glas, pevaju sa mnom i pevaju aranžman pesme, pevaju efekte koji prolaze između, a to je bilo te godinu i nekoliko mjeseci od kada se javno, od kad sam ja javno bila da se zna da radim to i da gostujem na televizijama i sve. Tako da, eto, jedan od mojih životnih snova i želja, to se, na primjer, to je bio jedan od tih snova i želja, ispunio se. Zbog čega sam vrlo zahvalna sudbini. Vidim samo da li mi je... A, 2009. godine sećam da je tako album Gusar. Gusar iz 2008. Ali da, promovisali smo ga mi i 2009. Što se tiče ovog o čemu sam počela pričati na početku, za muziku, 2000-tu, moje pevanje i za Coldplay.
Obasjana sam uspomenama, zato ovako imam belo lice. Ne od pudera ili nečega, nego dobro, od lampice i od toga što, što imam prirodno tako belu kožu. Evo, ovo je moja prirodna boja kože. Belo! To sam na tatu povukla. Ako neko ima neko pitanje vezano s bilo što od ovog što sam pričala, slobodno postavite, dok sam još tu. Još se ljudi priključuje. A pritom još malo pa kraj live streama. Ajde vidimo samo da li nešto će me još, ako pročitam nešto u dnevniku, da li će me inspirisati da vam nešto još pričam smiješno ili važno. Još se ljudi priključilo. Pozdrav za sve! Evo, listam za one koji ne znaju šta radim. Ovdje listam svoj dnevnik iz 2000-te. Kako izgleda jedan tvoj dan, pita Nataša. Kako izgleda jedan moj dan? Naprimjer, ustajem, pijem lek za štitu žlezdu, pijem kafunes, ako mi je čerka u školi, onda sa mužem igram igricu ili nešto gledam. Onda doručkujem, koliko god je sati, iako je kasno popodne, doručkujem. Šta se piše neko? Dobro, sad ne znam šta znači to što je napisala Donka. Htjela sam da kažem... Čekaj, Luka je vezala za pogledaj me sada. Znači, jedan moj dan. Doručkujem. Posle nekog vremena imamo ručak. Budem sa čerkom. Budem sa mužem i čerkom. Obično igramo karte s mojim roditeljima, ako ne, onda ovdje se zabavljamo Jovana, Bela i ja. Gledamo uveče naše serije, filmove koje smo htjeli gledamo i koje gledamo i trararara. Tako da, Boki 88 mi piše srdečno pozdrav za tebe Doris, sve najlepše na ovoj godini, hvala također. Tako da, to je otprilike moj dan i onda negdje pred zoru se spremam za spavanje. Eto, to je ukratko. Što se tiče, pogledaj me sad, sad ću baš da pogledam. Kad već kaže pogledaj me sad, pogledat ću tu pesmu da vidimo, da utvrdimo na kom je albumu. Evo mene opet. Ok. Gusar album 2008. Pozdrav Doris, da li imaš neke predstavu u pozorištu? Gdje te možemo vidjeti što se tiče glumačkih voda? Nikad u životu nisam glumila u pozorištu, a vala i ne bi, tako da hvala na pitanju, ali ne. Na tatu ličiš jako ko da mamu nemaš, Bože gospode dušice. Ja sam polu mama, polu tata. Evo ovaj slika moje mame, pa da vidite, samo zamislite kada se ja našminkam. Znači, ja imam pola lice mame, pola lice tate.
Ok. Što se tiče, pogledajmo sad pesme da utvrdimo. Na kusuru nije, na retroaktivnom. O, maca mi na vrata. Cena ljubavi problematičan. Jeste, cena ljubavi, broj 2 je pogledajme sada. Bravo, Luka. Jeste, evo. Ok, maco, evo dolazim. Ljubavi moja, evo, sreći moja, dođi. Svako pomoći. Koliko se meni sve to onda pomešalo i umešalo u glavi kad sam bila ubeđena da je ili 2008. ili 2010. Što se tiče... dakle, muzike. Uopšte... Nemam predstavu, kaže, mogla bi neku komičnu predstavu da napraviš. Pa baš i ne bih mogla. Mislim, mogla bi što se tiče pisanja humorističkih stvari, ali da bih mogla. Luka mi se izvinjava što sam preturala albume zbog njega. Ne, nije to problem, ništa nisam preturala, samo sam izvadila, meni su... Meni su tatini albumi svi odmah na polici, jedan sa drugim ovako stoje, njegovi i moji, ti koji su na disku. Tako da nije bio nikakav problem da utvrdim to, jer je mene isto interesovalo, jer mi se u glavi pomešalo, rekao, sad sam potpuno zbunjena, iz koje godine pesma. Htela sam da kažem još nešto, pa onda, pošto između komuniciram s vama, onda mi se prevrću misli. Dakle, da, nije bilo džabe sve te godine i posmatranja rada u studijima gde tata snimao i svoje ploče i Rockere s Moravu i pesme za emisije, i nije bilo džabe što me naučio da radim na mikseti sa 5 godina, jer sam ja sam njemu tražila, sam ga molila to, zato što se to ispostavilo da mi onda to postao zanat. Ali nemam želju da, s obzirom na razne okolnosti, nemam želju da za neke sitne pare radim takav posao koji uopšte nije naivan, nego je itekako naporan. Jer raditi i snimati ceo album, a ja sam ih snimila toliko gomilu, po samim tim iskustvo, i raditi sa ljudima, shvatate, ja sam, kad sam radila Rockere s Moravu, kad smo radili projekat, tu radite onda, a i tatine albume, pa onda radim sa violinistom, snimam violinu čoveka za gomilu pesama, a ovdje za projekat i violinu i harmonikaša, itd., itd., plus tatu koji svira sve gitare za sve te albume i to. To nije... Uključite reci, doviđenja. Dakle, ja sam sve to isproducirala, miksovala, pevala prateće. Sve što god da tati treba, on kaže hoću ovo, hoću ovo, hoću ovo, a ja onda to izvedem, pa još dopunim sa tim, onda on bude presrećen jer mi je to i to nešto palo na pamet. A da sve to tako dobro zvuči. Tako da sam vrlo ponosna. I žao mi je što ne stižem češće da čujem sve te, ne sve, bar 20% od svih tih pesama koje sam ja snimila. Ivana pozdravlja, pita šta mi radi ćerka i pozdravlja je. Preneću pozdrav, a šta radi, to već je njena stvar. I srećni praznici mi piše
Dubravčica i pita da li planiram da objavim uskoro vlogove i da vas obradujem. Pa da bi mogla da objavim vlogove moram prvo da ih izmontiram. Samim tim, za uskoro nemam ništa isplanirano, imam milione videosnimaka koje sam kao i snimala i sve da bi mogli možda jednom za vlog, ali nemam pojma kad ću hteti da montiram. Radije bih ovako da imam kao što imam u posljednje 2 godine, da uživam u muzici, u serijima, u filmovima i da se ne opterećujem time da radim vlogove za koje znate i sami da sam ih uvijek radila iz čiste ljubavi, a da nikad nisam dobijala bilo kakve pare za to. Nikad nisam zarađivala na tome ko što nisam zarađivala na svojoj muzici, nego sam je objavila iz čiste volje, želje i radosti da mogu da podelim konačno svoje pesme. Objavila ga ja, svaki svoj album, a ne neka diskografska kuća. I tako, i sve. Mislim da bi to bilo to. Zato što sam se umorila od svega ovoga. Želim vam svima srećnu godinu, novu. I neka ih bude još mnogo. I da imamo mnogo sreće ove 2023. Ipak je 23. Pozdrav, da, Ivana, znam, nema problema i pozdravljam i ja vas. I... Pita Dušica, da li tvoju čerku zanima muziku u smislu da bi komponovala, snimala? Ne, ne, ne na taj način uopšte. Ni za komponovanje, ni za snimanje. Moja čerka je potpuni umetnik na drugoj strani umetnosti, vezano za crtanje i slikanje. Šta će biti i čime će se baviti, vidjet ćemo, tek će da napuni 13 godina. Ali da je talentovana, ekstra talentovana. Sve pozdravljam. Hvala vam na lepim rečima, na željama. Svima želim divnu novu ovu godinu. Želim vam da budete bezbedni, da budete zdravi. I evo, ovo je bio prvi live stream u novoj godini, pa vidjet ćemo. Bila sam onda 24. se priključila, decembra, što znači niste me dugo čekali. I... Šta još da vam kažem, sem... Nemojte da dozvolite nikome da vam se zeza s decom, nemojte da dozvolite nikome da vam se zeza sa najmilijima, da vam bilo ko napada vaše najbliže, da su vaši najbliži nebezbedni. Nikada ne dozvolite to. Uradite sve što je u vašoj moći. Da uramite svoje najmilije. I obezbedite za uvek sa tim, sa bezbednošću. Hvala na pozdravima i novim za najbolje želje. Također, svima sve najbolje. Ljubim vas i uživajte. Uživajte!